Rubina, danas smo radili harf džim i ti nam čitaj drugi red, B1. Ne, dži, jun. Bravo. Ne, dži, jun. Bravo, to si dobro pročitala. Ne je se zadržala jer je teštit na njemu. Svaka čast. Hajmo B2. Ze, 3 tačke. se, Tako je. dže. Seđe. Na dž je teštit i onda se... Seđe. Tako je, bravo Rubina. Hajmo B3. Dže. Nun. Ne. Ne, bravo. Te. Ten. Ten. I šta piši? Dženeten. Bravo. Dženeten. Dženneten. Odlično. Dženeten. Hajmo B4. Ze. Dže. Tako je. Tin. Zeuđetin. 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 Tako je, Rubina. Hajmo dalje. Tačka iznad usta. Ne. Tako je, ne. Ne. Ti. Dže. Dže. Tako. Ne. Ti. Dže. Tako je, ne tiđe. Odlično. Hajmo 6. Dže. Ren. Tako je. Džeren. Bravo, mašallah. Hajmo 7. Džu. R. Srca na R. Dž. Džu. Tako je. Re. Aha. J. Džun. Bravo. Džurej. Džun. Bravo, Rubina, mašallah.